Dobar dan! Još jedan porodični sportić i naše nove priče o aktivnom životu bojanom lepšim bojama. Krećemo onim što bi trebalo da bude, ako ne stalno, a ono povremeno na umu svakoj porodici i čime se porodični sportić konstantno bavi – rekreacijom. Savez za sportsku animaciju i rekreaciju Srbije bio je u totalnoj akciji prethodnog vikenda. Danas juče u Hyde Parku i danas ovde na Savskom keju na Novom Beogradu svi rekreativici, mali i veliki, imali su priliku da se probaju 5 sportova, 3 olimpijska i 2 neolimpijska sporta. Olimpijski sportovi kao što su tenis, badminton i streličarstvo i neolimpijski sportovi kao speed badminton i ultimate frisbee. Ovo je već tradicionalna akcija, je li tako? Pa jeste, na neki način. Radili smo, imamo tako običaj da radimo te sve moguće škole sportova raznih u prirodi. Obavezno je da bude u prirodi i na svežem vazduhu, da se druže sve generacije, i male i velike, i roditelji, bake i deke, da aktivno provode svoje vreme u prirodi i da uživaju, da se svi zajedno druže i još više zbliže. Spomenuli ste tenis kao jedan od definitivno najatraktivnijih sportova. Na koji način kao savez uspevate da animirate decu i starije da se bave i ovim sportovima koji su ipak na margini? Pa baš zbog toga privlače veliku pažnju, zato što nisu svakodnevni i zato što nisu puno zastupljeni ni u školi ni u klubovima i samim tim zvuče ovako malo egzotično i primamljivo i onda je uvek veće interesovanje, pogotovo za streličarstvo i za ultimate frisbee, pogotovo kad se proba ultimate frisbee, svi bi onda samo to igrali, pošto je vrlo dinamičan sport i potpuno nov. Kod nas se još ne primenjuju, ne igra u nekim velikim krugovima, tako da je vrlo zanimljivo. Ovde nema starosne granice, kako vidimo. Nema starosne granice ni u čemu, imamo i ove male od godinu dana što tu trče za loptom, imamo ove starije, malo mlađi i starije osnovce, pa sve do mladinaca i ovih starijih do 65 plus. Šta je lično vama najatraktivnije? Meni najatraktivnije baš taj ultimate frisbee i streličarstvo. Streličarstvo onako samo po sebi, luk i strela, je vrlo primamljivo i vrlo nesvakidašnje. Nešto što smo uvek gledali negde u filmovima ili tako u nekom starom dobu. A ultimate frisbee je vrlo lepa igra, dinamična, puno se energije potroši, zabavna je, može isto da učestvuje veliki broj učesnika, igrača, nema kontakta, nije gruba. Gde se možete raspitati o njihovim aktivnostima? Mogu da se informišu putem medija, putem interneta, na našem sajtu Saveza za animaciju i rekreaciju Srbije, na našem Facebook profilu. Takođe imamo i elektronsko izdanje magazina koje mi izdajemo, Sportska animacija i rekreacija, gde takođe uvek obaveštavamo i pišemo o nekom novom sportu i nekom manje poznatom i kod nas manje zastupljenom sportu, tako da na sve načine pokušavamo da što više ljudi aktivno uključimo u rekreaciju. Sledeća aktivnost na otvorenom koju primenjujemo, koju praktikujemo i planiramo jeste škola za rendžere, kamp za rendžere, znači gde ćemo učiti isto u prirodi, preživljavanje, pravljenje prirodnih skloništa, paljenje vatre, jestive, nejestive biljke i tako kako bi mogli da se snađemo u prirodi kad se nađemo. Hvala vam, idemo sad malo svi da se igramo i da uživamo. Hvala vama, izvolite. Kako ti to umeš, a ja ne umem? Pa ja to umem, ja sam vežba. Stvarno? Sa kim? Sa tatom i mamom. Wow, je li ti lepo danas ovde? Da. Ti je ovo brat? Da. Kako vežbate vas dvojica? Volite još neke igre sa loptom ili sa reketom? Fudbal volim. Fudbal voliš? To je jako lepo. Ko će da pobedi? Ja. Ja.